Proprio perché ti sparo bene. Nicola. Ajde, kad te zovem, šta će mi kažeš? Ovo je moj sin. Nikola. Ovo je moj sin Nikola. Treba da ličiš na njega. Jel u redu? Šta je ovo? Ona ne zna. A? Šta ja sad radim? Kako ja nju dovedem? Odgovori mi, nisi je pričala.